Jel vi Hrvatsko mislite da je neko slučajno postavio hrvatskog transvestita za predsjednika srpske vlade? Ako se i pojavi neka eventualna mogućnost, to se suzbije ili medijski ili mitom, ima milion načina kako se to može suzbiti. Sve to što se čini da je naše, ono zapravo više i nije naše. Nisu naši čak ni obični izvori vode, koji opet s druge strane nisu tek samo obični. Da. Voda je životno važan resurs i njega na ovome svetu ima sve manje u nekom čistom obliku. Znači, da. Ono što se čini da je naše, to u suštini više nije naše. Znači, ta propaganda je došla dotle da se to otvoreno govori, otvoreno se žene podstrekuju, ne rađajte. Poštovani gledalci, dobro večer. Moje ime je Vesna Vejzović, a vi gledate emisiju Vaseljanska u produkciji Helmkasta. Moj večerašnji gost je profesor dr. Ivan Pajović, ekonomista, inženjer i, kako on ne želi da ga nazivaju, istoričar. Profesore, dobro večer i dobro nam došli. Dobro večer, velika mi je čast. Mi stalno govorimo o nekom sistemu, nečem što stoji iza ove vlasti, koja ih pomera kao marionete. Da li možete da definišete šta je zapravo taj sistem? Da li je to možda neka nakaradna udbaška za ostavština ili je zaista neka grupa ljudi koja stoji iza svega ovoga? Nakarade u celom sistemu naravno da ima. To vide čak i deca. To više uopšte čak nije ni pod znakom pitanja da li je nešto u sistemu nakaradno ili ne. Sad je pitanje samo šta je nakaradno? Definisati i tražiti, da kažem, korene te nakaradnosti. A stvari, naravno, kao što je sve na ovom svetu kompleksno, tako je i ta stvar veoma kompleksna, višeslojna je i naravno da zavisi od raznih vrsta i ljudi i grupa ljudi. Jer u pitanju je zapravo posledica raznoraznih grupisanja, bar po mom mišljenju, gde su neke grupe vidljive. Recimo ono što vidimo kao spoljnu manifestaciju vlasti. To je određena grupa ljudi koja je navodno na izborima došla do toga što nazivamo vlast i postoji određeni sloj ljudi koji su ubeđeni da su to krojači naših sudbina. Ja to i znam, uveren sam, znam i svesno i podsvesno da to nije tako. Da su oni samo marionete ili? Možemo ih nazvati marionetama, možemo ih nazvati, ne znam, kartonskim kulisama, ali marionetama, možda najbolje. Lutkarskim pozorištem. Da, to je vrsta lutkarskog pozorišta, vrlo lako možemo to i dokazati, čak i na osnovu nekih najobičnijih dokumenata koji su dostupni prostom svetu. Par puta sam spominjao, na primjer, taj za mene prokleti IPAP sporazum, koji je zapravo sporazum naše države sa NATO paktom, znači sa jednom vojnom alijansom, u kom je navedeno do detalja šta ta alijansa, znači ne neki politički faktor, kao što je Evropska unija, nego vojni, šta očekuje od našeg društva da se u tom društvu radi. Znači nama je bačena ovako jedna agenda od strane vojnog hegemona, i dati su politički uslovi pod kojima ovo što se naziva vlast mora da se ponaša. I oni se bukvalno tako ponašaju. Otvoriš IPAP sporazum i ti tačku po tačku vidiš da se oni bukvalno ponašaju ako ko na daljinski upravljač. To je očigledno. Očigledno je. Međutim, ono što nije očigledno, to su koraci kojim se celo čovečanstvo kreće, u kom pravcu, ko zapravo zamišlja budućnost. A sve to što mi vidimo kao deo naše svakodnevice je zapravo samo možda korak ili dva u toku našeg života ka nekom cilju koje je neko zamislio, ko je sad to zamislio, šta je zamislio, e to je sad ono što jeste problematično za shvatiti. To je ono što je problematično. Mi naravno imamo ovde, znači to što sam rekao, vidljivu stvar koja sprovodi određenu agendu. Imamo i nevidljivu. Vi ste spomenuli neke udbaške priče i šta ja znam. Mi vrlo dobro znamo da u našoj zemlji postoji to nasleđe tajnih službi, koje nikad nije došlo pod udar neke reorganizacije ili lustracije, daleko od toga. Što na neki način i svaku revoluciju čini uzaludno. Pa naravno. Skine se jedna garnitura ljudi, dovede se druga. Naravno. I sve se opet nastavlja, iznova i iznova.
Da, naravno, to je posebno karakteristično za period od 2000. godine pa na ovamo, znači u poslednjih 20 godina. Da koja garnitura da se menja, stvar ostaje ista. Praktično ostaje ista, agenda se sprovodi ista. Da. Potpuno je nebitno da li su sad to neki lažni levičari, lažni desničari, na kraju krajeva šta su danas levičari, šta su desničari. Da. To je malo anahrono. Upravo to i jeste problem. Dakle, problem je sistem. E sad, šta je taj sistem? Da. Pre svega, uopšte, sistem kao sistem koji se danas naziva demokratijom je po meni postao jedan potpuni apsurd, gde ja naravno u šali kažem šta je to demokratija, to je kada dva ljudoždera i vegan razgovaraju šta će biti za večeru. Ali to je sad naravno ovako šala. Međutim, ono što mi zaista vidimo kao nekakav oblik demokratije, to je jedan teatar apsurda. Potpuni teatar apsurda. Jer, kažem, mako da od tih grupacija koje se bore za navodnu vlast, to zapravo po meni nije faktička vlast, već samo prividna, oni sprovode tu, da je, kako sam je nazvao, poluvidljivu ili nevidljivu agendu, mako da su oni. Bili to, ne znam, žuti, crni, crveni ili kako god da se zovu, između sebe bez problema sarađuju, ne bili formirali nekakvu vlast i na lokalnom nivou i na opštem, najvišem. Za njih, nekakva ideologija ne igra nikakvu ulogu. Baš da. Nikakvu ulogu. Najbolji dokaz je za to što naslednici nekadašnjih radikala, ultradesničara, sarađuju sa nekim socijalistima koji su kao nekakvi levičari. Znači, to je jedan... Pa dobro, oni su i 90-ih sarađivali, što sam. Da, ali, pa naravno, naravno. Dakle, kaži o njima. To je jedan mali politički gulaš. Bez problema vlast formiraju oni koji bi trebali doktrinarno da budu voda i ulje. Znači, u tome, između ostalog, vidimo čitav paradoks situacije. Dobro, ali ko su dakle ti ljudi koji stoje iza svega toga? To je sad već veoma teško pitanje. To je veoma teško pitanje, ja inače to personifikujem, nazivajući to nešto što se ne vidi, nazivam svetskim prediktorom. I taj svetski prediktor ima svoje proksije, kako ja to kažem, na različitim nivoima, u različitim zemljama. Različite zemlje, između ostalog, imaju čak i različite nivoje suvereniteta, bar po mom mišljenju. Postoje zemlje prvoklasnog suvereniteta, sekundarnog i nekog tercijarnog, tamo kao što je recimo naša zemlja, maltene bez suvereniteta. Gde tvrdim da su recimo zemlje sekundarnog suvereniteta Nemačka, Francuska, pa i Velika Britanija i Rusija. Zašto kažem sekundarnog suvereniteta? Zbog toga što, evo recimo, nad Nemačkom takođe postoji neko ko Nemačkom upravlja, a to nisu Nemci. Ne znam da li vam je poznato za poznat kancelarski akt, da li znate šta je to? Kancelarski akt je nešto što naravno nemačka javnost negira da postoji, a svako ko se iole bavi Nemačkom zna da to postoji zaista. To je akt koji svaki nemački kancelar mora sa Amerikom da potpiše da će apsolutno raditi sve ono što Amerika od Nemačke traži. To je jedna stvar. Znači, to je vrh svega. Međutim, nije samo to. Kompletan establishment, kompletna takozvana upravljačka elita Nemačke mora da prođe kroz američki tretman, znači da ide u Ameriku na školovanje i da se vrati nazad i tek onda može da dođe na ključna upravljačka mesta u Nemačku. Dakle, oni ljudi koji misle da je Nemačka neka nezavisna zemlja i da vodi neku nezavisnu politiku, oni su teški zabludi. A ovo sve što ja govorim nisu nikakve teorije zavere. Naprotiv, to je vrlo lako proverljivo. Dakle, da, postoji svetski prediktor. Ko je on? Veoma je teško reći, ali ono što sigurno mogu da ustvrdim, to je da nije ono što ljudi koji vode kafansku politiku smatraju da je to Amerika. Ne, to nije Amerika. To je nešto što se krije čak iza same Amerike. Da li je to duboka država? Nazivaju duboka država, od kada se pojavio taj termin duboka država, ne tako davno, tako? Pa dobro, to je sad popularno. Tako da, sad se uporno... Ali u stvari to je to, jel da? Uporno se prežvakava taj termin duboka država, ali niko neće da strukturiše i da kaže šta je ta duboka država, koji je unutar te duboke države, da li su to one bogataške porodice
one tamo što svojim starcima po 7-8 puta presađuju srce i šta ja znam, niko neće to da kaže. Svi uporno kada hoće da operu ruke od nečega kažu duboka država, deep state. A šta je deep state zapravo? O tome niko neće otvoreno da govori. Jel da? Ne. I onda tu dolazimo do određene faze odakle počinje mrak. To jest, ja celu tu takvu situaciju o kojoj me pitate definišem kao ono što grafičari zovu sivi klin. Znači, jedan klin koji počinje od potpuno belog, pa ide od nečega sivkastog, sivkastog, pa sve sivlje, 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 dok ne dođe do potpunog mraka. E tako i mi kada analiziramo ovakve stvari, mi imamo određene stvari koje su potpuno vidljive. Onda dolazimo u sivu zonu, gde vidimo da postoje neki uticaj koje možemo pohvatati i dokazati, barem delimično. A onda kako se krećemo sve više kroz tu sivu zonu, sve dublje kroz nju, sve manje i manje imamo podataka, sve više naslućivanja, dok ne dođemo u potpuno mračnu zonu koju ne možemo dokazati ništa, nego samo pretpostavljati. A oni koji pokušavaju da objašnjavaju šta se dešava u tamno-sivoj i potpuno tamnoj zoni, oni se nazivaju ili šarlatanima ili teoretičarima zavere i sl. Dakle, vrlo je teško o tome diskutovati. Vrlo teško. Da. Znači, ali kad se sve to tako sagleda, zar nije to poražavajuće da mi znamo da postoji nešto i želimo da se borimo protiv tog sistema, ali ne možemo, ne znamo protiv čega da se borimo. Znači, da li uopšte postoji bilo kakav vid, način borbe kako bi mi mogli da pobedimo taj sistem, da u jednom trenutku se uspostavi neka zaista narodna vlast, da vratimo suverenitet, da, ne znam, ili bar da dođemo do tog sekundarnog suvereniteta. Ja volim da kažem da se sve na ovome svetu sastoji iz vidljivog i nevidljivog. To se odnosi na život. To se odnosi čak i na politiku. Znači i politika i svetski odnosi sastoje se iz vidljivog i nevidljivog. Ja sam, nažalost, po tom pitanju koje ste mi sada postavili, prilično pesimista. Posebno zemlje kao što je Srbija, koje su slabačke i vojno, a o ekonomskoj slabosti da ne pričamo, mislim da u nekom dužem periodu, bar ne za našeg života, nikakve šanse nema da povrati suverenitet. Nikakve. Do nekakvog suvereniteta, makar delimično, po mom mišljenju, pesimistično, nažalost, može doći isključivo ukoliko bi bilo nešto, kako ja to u šali nazivam, velike svetske pretumbacije. Mi smo i ranije videli da su se velike društvene promene u određenim zemljama dešavale posle velikih lomova, kao kod nas. Znači, veliki lomovi društveni su se dešavali posle Prvog svetskog rata, posle Drugog svetskog rata. Veliki lomovi. Međutim, ti lomovi, u principu, slabo šta su nam doneli dobro, naprotiv, donosili su nam samo lošije. Zato je mene i strah da prizivam tako nešto, da kažem daj neka se ovo sve sruši, možda će biti bolje. Iskustva ne govore tako, iskustva govore sasvim suprotno od toga, nažalost. Vi ste više puta pominjali o pojedinim političarima koji su, da kažem, članovi određenih tajnih organizacija, ne moramo sada ni da ih imenujemo, mada oni i ne kriju da su članovi, jel te? A kad se tako sagleda, mislim, kad mi njih pogledamo, mi možemo da vidimo da je to samo najobičniji polusvet, da ne kažem neki gori izraz. Pa prosto zanima me, da li mislite da... Pa nisu čak ni polusvet, neki su i talog, evo ja ću to otvoreno reći. Vi ne morate, ja mogu. Da. Da li mislite, mislim, samim tim što oni kvare sliku o nama, što nas predstavljaju na najgori mogući način, da li oni, koji je uopšte cilj takvih organizacija da primaju takve ljude, jel oni ne samo da nas prihvate, da oni nas tako predstavljaju, već da oni predstavljaju i te organizacije na taj isti način, da li je to ono da pokažu, da nas ujedno ponize, a i da pokažu da su oni, zašto služe uopšte ti trećerazredni članovi tih organizacija. A oni ipak hrle ka tome. Naravno, naravno. Postoji jedna apokrifna priča u koju sam ja spreman da verujem, da je neki od naših političara iz opozicije razgovarao sa bivšim engleskim ambasadorom i ovim rečima mu rekao, pa dobro, zašto nam to radite? Zašto nam namećete ovakve ljude ovde? Pošto je javna tajna da se po ambasadama zapravo kreira takozvana
kadrovska politika. Da. Upravo to što ste pitali. On je rekao, postoje minimum dva razloga, oba su dovoljno jaka. Jedan je zbog toga što su takvi ljudi poslušni. Oni rade na daljinski upravljač. Znači, bukvalno na daljinski upravljač rade. Šta im se kaže, to rade. Da. Oni znaju da su lične ništarije. I da bi bez takvog položaja, najverovatnije, ne znam šta radili, ljuštili krompir u nekom restoranu ili nešto slično tome, ili čistili svinjice, nešto nalik tome. A druga stvar, ono što je možda još gore od toga, to je, kako on kaže, mi želimo da vas ponizimo. Da oni budu vaše lice. Da oni budu vaše lice. Da mi nemamo lepo lice Srbije otelotvoreno u određenim ljudima, u našim ambasadorima, u našim ministrima, predsedniku vlade i sl. Meni je neprijatno to da kažem, nama je... Da, i da istovremeno i mladi počnu isto da osjećaju... Jel vi mislite da je neko slučajno postavio hrvatskog transvestita za predsednika srpske vlade? Izvinite, predsednik vlade je transvestit, oblači se u mušku odeću. Zar nije lezbijka? Ja ono što vidim, vidim da je u pitanju osoba koja se predstavlja da je ženskog pola, a nosi mušku garderobu. To se inače u psihijatriji zove transvestija. Mislite da je to slučajno? Pa naravno da nije. Pa naravno da nije. Naravno da nije. To je zapravo vrh svega. Vrh zapravo testiranja naše tolerancije. Društvene tolerancije. Do koje mere će srpsko društvo biti tolerantno prema ma čemu što se u kadrovskom smislu radi? Očigledno da kraj ne postoji. Da, ali dakle, nika tolerancije. Ne znam kako da odgovorim na pitanje. Zapravo mogu bih da odgovorim. A zvučat ću previše radikalno. Sam izvod. Narod sam po sebi se nikad sam po sebi ne pobuni. Da bi se narod pobunio protiv nečega, on mora da ima vođstvo. Mora da ima adekvatno vođstvo. Ukoliko nema adekvatnog vođstva, nikad se nikakva pobuna desiti neće. A adekvatno vođstvo se planski, tendenciozno suzbija. Ako se i pojavi neka eventualna mogućnost, to se suzbije ili medijski, ili mitom, ima milion načina kako se to može suzbiti. Iz tog razloga se ne pojavljuje ništa nalik tome. Po meni je to objašnjenje. Da. Profesor, dotakli smo se tajnih društava. U posljednje vreme aktuelna je serija Senke nad Balkanom. Znamo da je režiser Dragan Bjelogrlić i po nekim tabloidima i on je i sam mason. Šta mislite, zašto je na takav način u seriji razotkrio tu masoneriju i prikazao Beograd kao stecište tih tajnih društava u to vreme? I što mislite, da li i danas Beograd isto to? I koliko uopšte, pošto sam primetila da se mladi, tako reći, obrazuju iz te serije, šta mislite koliko uopšte ima istine u svemu tome? Kao prvo, istorijski je poznato da od 1903. godine, od kako su oboreni Obrenovići u onom stravičnom atentatu, da je Srbija postala pravo pravcato stecište masonerije i da je masonerija zapravo ta koja je upravljala Jugoslavijom sve do 1945. godine, 45. da kažemo 41. godine, koliko je zapravo danas masonerija uticajna, o tome je jako teško raspravljati, ali u svakom slučaju nije kao u tom periodu, što sam rekao, od 1903. do 1941. godine. Umeđu vremenu masonerija je ostvarila jedan svoj veliki uspeh, da ga tako nazovem, veliki projekat zvani Jugoslavija, koje je nesumnjivo, više to nikome ne moraš dokazivati, da je Jugoslavija zapravo masonski projekat. Masonski projekat u okviru kog je Srbija nestala praktično, ukinuta je. Masoni su imali čak i svoga lažnog kralja, Aleksandra Karađorđevića, koji nikad nije bio krunisan, koji nikad nije bio miropomazan. On je bio samo na osnovu ustava kralj, a to ni naša crkva, niti naša tradicija ne priznaju kao nosioca krune. On je bio lažni nosilac krune, čovek koji je vršio masonske obrede, po Srbiji pravio masonske hramove kao onaj na Avali, o tome već javnost otvoreno govori, više tu nema nikakvog skrivanja. Senke nad Balkanom su nekakva serija koja u suštini, mislim da pokušava da glorifikuje masoneriju.
i da je pravda na neki način. Ko je danas sve pripadnik masonerije, da li je taj čovjek koji to sve pravi, ovaj, koji se predstavlja kao režiser, koliko ja znam, on nije profesionalni režiser. Danas očigledno da režijom možda se bavi svako kogod smatra da može. Očigledno da, verovatno jedino još autobus ne vozi svako ko smatra da može. Hvala Bogu. I to. Mada, i to je upitno. To kaže. Nedavno je neki klinac pokupio autobus i odvezao. Sad se malo šalimo, ali stvarno je za šalu. U suštini, ono što je vidljivo, opet kao malo pre što sam rekao kod masonerije, postoji vidljivi sloj masonerije, osrednji i potpuno nevidljivi. To je inače definisano onom njihovom piramidom, gde su plave jovanovske lože zapravo vidljive i očigledno da svi oni koji se nama deklarišu kao masoni su uglavnom pripadnici jovanovskih plavih loža, znači oni do ranga takozvanog majstora, prva tri stepena. Neki od tog stepena pa naviše, znači pripadnici onih takozvanih belih loža i još nekih drugih, da sad ne ulazim u tu strukturu, mogu biti vidljivi i ne moraju, dok one prave strukture, kao što sam to malo pre definisao, one iz veoma sive i tamne zone, nevidljivi su, kao što su recimo tamo pripadnici jevrejskih loža, jevrejske lože, Benajbrit na primer, pa onda ne znam tamo nekakvih komiteta 33, komiteta 13 i ima tu još svega toga. Znači, i ta se struktura sastoji iz vidljivog i nevidljivog i budite uvereni da ono što je vidljivo je u biti beznačajno. Koliko god da sami pripadnici tih loža sebe smatraju naročito značajnim, uopšte cela masonska doktrina igra na kartu sujet. Ljudi koji ulaze u takve organizacije zapravo smatraju sebe pripadnicima nekakve elite, što je po meni paradoksalno. Ako ti neko priveže nekakvu šarenu kecelju, da si ti odjedan put sad pripadnik nekakve elite, za mene je to bizarno. Bizarno je. Međutim, sa druge strane, ona masonska elita nevidljiva, zaista je neka koja je među samim njima probrana i puštena da ide po toj hijerarhiji, hijerarhijskoj lestici naviše i pripadnicima tog dela masonske elite otkrivaju se određene tajne, tajne koje ja nazivam tajne ovoga i onog sveta, vidljivog i nevidljivog sveta. Kao što malo pre rekoh, insistiram na tome, svet se sastoji iz vidljivog i nevidljivog i masonerija, što je na višem stepenu, sve je više duhovna, a manje je materijalna. Zbog toga što je to ezoterično društvo, to je društvo ezoterista, a ne samo nekakav skup ljudi koji vrši uticaj na društvo, ne samo to, da je to tako, najbolje dokazuje to da masoni vrše obrede. Čim se negde nekakvi obredi vrše, znači da postoji nekakva ezoterija. Inače sam, njihov jedan od vrhovnih mislilaca, Albert Pike, je rekao masonerija je anticrkva. To sve govori. Da, dobro znamo i ko je bio Albert Pike. Naravno. Ako je on sam rekao da je masonerija anticrkva, sve je jasno. Da. Danas, na primjer, vidimo u jednom primjeru da se sukobljavaju određena društva u Srbiji. Mislim, što bi rekli, kad određeni mediji uzmu nekog političara na zubi, on u vlasti ili ne, znači da mu se skoro bliži smaknuće, jel te? Mislim, smaknuće sa vlasti. A budući da znamo, recimo, da je Zorana Mihajlović član Trilaterale, kao i Brnabić, a dok je sa druge strane Aleksandar Vučić član neke druge organizacije, da li to sukob tih organizacija ili neki njihov unutrašnji politički sukob? Ja to objašnjam na jedan drugi način. Stavit ću to u jedan materijalni kontekst. Mi vidimo da se upravo sada po Srbiji gradi valjda 6 autoputeva, ne. Za te se autoputeve koji su po meni takozvani u ekonomiji nazvani beli slonovi, promašene investicije, da ih tako nazovem, mada put kao put ne mogu reći da nije koristan, ali on treba da vodi negde, ako ne vodi nikuda onda je beli slon.
to se u ekonomiji naziva belim slonom, kada se ogroman novac daje za nešto što je nepotrebno. Dobro, nama svi putevi vode u Albaniju, jel? Očigledno, da. Ovo je na kraju krajeva, da. Ovo je šta sam hteo reći. I tu može postojati jedan ogroman privid. Kako? Pa jednostavno, zemlja će biti zadužena nenormalno puno za sve to, uprkos tome što naši vlastodržci uporno govore kako su dobijeni krediti sa jako povoljnim okolnostima, pod povoljnim okolnostima, šta to znači sa nekim dugim grace periodom, šta tek to treba da znači, znači grace period dok oni klisnu s vlasti. Da. A šta će posle s nama biti, to ćemo mi da vidimo. Ne, upravo i to je zanimljivo, posebno... U čemu se sastoji, recimo, u Ujdurma po meni? Tu će se dići prašina oko ogromnog zaduženja, u nekoga će biti uprt prst ovako i reći ti si kriv, onda će taj u koga je uprt prst dobiti sec glave, u političkom smislu, ne u bukvalnom, znači neće završiti ni pred sudom, ni u zatvoru, bit će kao politički likvidiran, nestaće sa političke scene i na tome će se sve završiti. Dugovi će ostati tu gde jesu, oni su odigrali jedan mali teatar, prašina se digla, dugovi su legli i stvar ide dalje. Da. Mislim, imamo non stop priliku da slušamo tim koje kakvim subvencijama koje se dodeljuju stranim firmama. Čak šta više neke Nemcima smo nekoliko firmi i poklonili i sagradili im halu i poklonili im zemlju. Doslovno smo im dali, prepisali. Evo za Rauk se sada čuje da je dodeljena subvencija od 70.000 evra po radniku. Fabrici sokova Rauk iz Austrije. 70.000 evra dok po radniku. Dok ti radnici sigurno ne primaju platu veću od 300 evra. Ko je luda, ko je zbunjen tu? Što kaže jedna pesmica. Šta se krije iza svega toga? Šta se krije iza svega toga? Upravo smo malo pregovorili o tome. Znači tu se stvara jedan lažni privid neke industrializacije. Da li oni zaista tim firmama daju sve tam novac? Na koji način se to posle distribuira, ja to ne znam. I teško da ćemo nas dvoje to ikad saznati, jer to naravno nalazi se u onoj skrivenoj zoni raspodele dobara. Pare su tu, a kako se dele, mi to ne možemo saznati. Jedno ide u javnost, a stvarnost je sasvim drugačija. To su neke stvari jednostavno koje javnost ne može saznati. Da. Za javnost je sve to navodno privlačenje stranih investitora, zapošljavanje i sve ostalo, a u suštini je zapravo tu određeni koruptivni model koji je lako objasniti, ali definitivno odrediti šta i kako, koji je dinar gde otišao, to je praktično nemoguće. Mislim, moguće je pod jednim uslovom da se time zaista organi gonjenja pozabave, jer novac ostavlja trag. Novac jednostavno ne može da ispari, on uvek ostavlja trag. A što je novac veći, to ostavlja dublji trag. Znači, da postoji dobra volja da se to rešava, to bi moglo da se reši. Međutim, dobra volja očigledno ne postoji. Da, dobro, hvala Bogu, pa svi naši političari imaju tetke u inostranstvu. Kad smo se već dotakli ekonomije, zanimljivo je i ovo dešavanje u Boru, gde je čas kanadska, čas kineska firma pronašla velika nalazišta zlata. Šta je tu po sredi? Mislim, šta mi imamo od toga? Da li smo se mi zaista odrekli svega toga ili imamo bilo šta? Kad me pitate mi, koji smo to mi? Jesmo mi. Vi i ja u pitanju ili smo mi kao vlastodržci? Mi moramo da povučemo, mi kao, da povučemo liniju. Znači da napravimo distinkciju između toga koji smo to mi. Pa, da li su to država. Oni koji to ugovaraju, koji predstavljaju ovu državu, ili smo to mi kao narod? I... Kao narod. Da. Uopšte ne sumnjam da mi kao oni koji predstavljaju državu već imaju nešto sa tim. Dakle, od toga. Postoji određena agenda koju sprovode predstavnici vlasti koja treba od nas da napravi zapravo nešto nalik na koloniju ili okupiranu zemlju. Ja namerno kažem okupiranu zemlju, kolonija je ipak nešto drugo. Kolonija je kada određena metropola naseljava svojim stanovništvom određeni kraj, drugi kraj zemaljske kugle, na primjer. I tamo porobljava stanovništvo, nameće svoje zakone i sve ostalo. Nama to ne rade. Ovde se nikakvi Amerikanci ili Englezi, niti Nemci ne naseljavaju. Znači, ne kolonizuju nas.
možda hoće da nas kolonizuju sa migranti. Migranti, ali to je nešto drugo. Da. To je pak menjanje etničke slike, to je drugo. To nije kolonizacija. Dobro, ali to se već radi sa čitavom Evropom. Naravno, razume se, menja se etnička slika i etnička i rasna slika sa određenom namerom, još od Kalergije. Nego je u pitanju nešto drugo. Mi trebamo ovde kao narod da budemo okovani u određene ekonomske lance, nevidljive lance, bukvalno, da budemo pretvoreni u radnu snagu koja radi za 200 do 250 dolara, mi smo u njihovim očima viđeni kao takvi. Naši resursi nisu naši, znači kad mi kažemo šta mi radimo sa našim resursima, niti su ti resursi naši, jer se oni daju nekome tamo za rudnu rentu od par procenata, što je bizarno, kao da smo mi bantu crnci, pa mi sami ne umemo da u okviru recimo nekog našeg konzorcijuma ili državno aktiviranog kapitala eksploatišemo naša dobra, kao što je zlato, kao što je bakar, kao što je litijum. Imamo naslage litijuma, ja mislim, 10. na svetu, od čega malte ne može cela Srbija da živi. Da. To se daje pod rudnu rentu od par procenata. Kao da smo mi nesposobni, kao da mi nemamo svoj rudarsko-geološki fakultet na kom imamo odlične stručnjake, kao da mi nemamo svoju operativu, kao da nikad imali nismo. Evo, u doba socijalizma mi smo imali sve to maksimalno razvijeno i to se nalazilo u vlasništvu države. Danas, doktrinarno, tim tipom nametnutog neoliberalnog modela kapitalizma, uporno se govori kako je država loš menadžer i kako država ništa ne treba da se petlja, sve treba da bude u privatnim rukama, a vrlo dobro je jasno čak i malom detetu da je privatna inicijativa uvek gramziva i protivna je opštem interesu. Znači vi kada dajete nekakav državni ili naš nacionalni resurs u nekakve privatne ruke, on će ga naravno usmjeravati u svom privatnom interesu, a ne u opštem. Ovde nikoga ne interesuje opšti interes. Po mom mišljenju, opšti interes je uvek iznad interesa pojedinca. Međutim, takve stvari je prosto zabranjeno otvoreno reći, a još manje je dozvoljeno doktrinarno sprovesti u delu. To je odgovor na pitanje. Sve to što se čini da je naše, ono zapravo više i nije naše. Nisu naši čak ni obični izvori vode, koji opet s druge strane nisu tek samo obični. Da. Voda je životno važan resurs i njega na ovome svetu ima sve manje u nekom čistom obliku. Nije slučajno što se opet tu privatni faktor otima za naše izvore vode. Za ma koji resurs? Bili to rudnici, bili izvori vode? To je otprilike odgovor na vaše pitanje. Znači, da. Ono što se čini da je naše, to u suštini više nije naše. Da. Kad kažete sekundarni suverenitet, u koju zemlju biste svrstali Kinu? To je jako, jako teško reći. Šta je Kina? To je teško reći. Evo zašto. Mi možemo da gledamo na Kinu kao nekakvu socijalističku zemlju kojom upravlja neki njihov centralni komitet komunističke partije Kine. Međutim, kad pogledamo sa drugog stanovišta, mi vidimo da se Kina ponaša po principu državnog kapitalizma. Znači, to je socijalistička zemlja, navodno marksistička doktrinarno, ponaša se kao ekspanzivna država državnog kapitalizma. Onda imamo treće. U Kini je proizvodnja visokotehnoloških proizvoda jako razvijena. To je jako čudno. Iz kog razloga kažem da je čudno? Pa Kina je maltene pre nekoliko desetina godina bila zemlja sa stanovništvom koje je živjelo na nivou, ne znam, mlađeg kamenog doba, da. Neolita. A danas Kinezi apsolutno sve elektronske komponente proizvode. To je praktički nemoguće. Zašto? Zbog toga što Kina nije imala takvu nauku da tako napreduje. Neko je Kini pomogao da postane proizvodna baza i proizvodi sve to čime je ceo svet danas preplavljen, svim mogućim elektronskim komponentama. Vi nećete naći više ni jedan kompjuter čije elektronske komponente nisu proizvedene u Kini. Da vam se to ne čini sumnjivo. Da. Pa upravo zbog toga vas i pitam, jel možda izgleda da je se u ovom trenutku Kina
otela kontroli tog. Mi ne znamo šta je Kina, još jedan put kažem, mi ne znamo šta je Kina. Postoji dobro poznata situacija kada su Nixon i Kissinger odlučili 70. godina da izvrše, uslovno rečeno, prinudnu industrializaciju Kine. I onda su ogromne fabrike, ogromna postrojenja industrijska iz Amerike, koja su kao navodno zastarela, bukvalno kao prljava tehnologija, poklonjeni Kini. Zapravo ne poklonjeni, nego prebacivani u Kinu. Okay. Kinezi su inače skloni tome da kopiraju kao i svi azijatski narodi, koji u principu teško da ikad išta izmisle, ali zato umeju da kopiraju. Da li se Kina otima kontrolu ili ne, to je jako teško reći. Jer ja još jedan put kažem, ja ne znam ko upravlja Kinom. Ne znam. Pitam zbog ove novonastale situacije u vezi sa ovim i virusom i s tim da su ogromni gubici Kine i na berzi i uopšte ekonomski sud. Šta se skriva iza toga? Može i na taj način spuštaju. Šta se skriva iza toga, vidjet ćemo. Ali u svakom slučaju, recimo, da je industrializowana Amerika ima ogroman uvoz iz Kine upravo. Kina je zapravo američka industrijska baza. Ukoliko Kina propadne, šta će biti sa deindustrializovanom Amerikom? Nešto tu neštima. Da Amerika pokušava da spusti Kinu. Ili možda da je na neki način ograniči, da. Međutim, Amerika danas ne može da živi bez Kine. To je problem. Da. To je problem. Zbog toga što je u strukturi američkog BDP-a danas preko 75% usluga, trgovine i usluga. Preko 75%. Amerika praktično više ništa ne proizvodi. Da, da, da. I bez Kine Amerika propala. Ja mislim da je Kina neki vid američkog proksija, ali ja to ne mogu da dokažem. Da. E, malo se vratim ovde u Evropu. Zanimljivo je da je, zanimljiva je Mađarska, baš što se tiče tog suvereniteta, pošto neki navode da je se ona baš otela kontroli tim kontrolorima. Sad, koliko je to privid, a koliko je zaista tako? Ja o tome takođe ne mogu tačno da sudim. Meni se čini da je privid, zbog toga što Mađarska, uprkos tome što se navodno protivi toj agendi Evropske unije, ona ipak ispunjava kvote koje je Evropska unija nametnula što se tiče migranata. Ona to radi. Sa ove strane prave se kao nekakvi zidovi, međutim ti migranti ipak u Mađarsku ulaze. Koliko je to samo deklarativno ili ne, to će se videti u međuvremenu. O svemu tome je jako teško suditi, a još nešto, u ovom momentu je taj talas migranata malo stišan. Ja očekujem da će se to ponovo povratiti, možda čak i u nekom jačem obliku nego što je to bilo do 2015. Da, dobro, videli smo sad što se dešava u Turskoj, odnosno u Siriji, da je Turska ušla, Amerika izašla, tako da se sve nastavlja, jel? Pa, ja kažem, očekujem novi talas, pa ćemo videti šta će biti. A recite mi, baš što se tiče tih migranata, mislim, naravno, to nije slučajno, najbolje se vidi iz knjige Smilja Avramom, Trilaterala, koja je pisana još IHHI, da je maltene sve to isplanirano. Pa ti koji to planiraju, šta oni u stvari hoće na kraju svega? Osim što hoće sve da svedu na jednu naciju, da li uopšte moguće kontrolisati taj islamski svet? Da, ideolog toga je onaj Kalergi koji je navodno bio čovjek mrzitelj bele rase, i koji je zapravo ideološki sve to osmislio, a danas se to sprovodi u delo, tvrdi se, opet kažem to sad kao teorije zavere s jedne strane, a sa druge strane mi vidimo zaveru na delu, da neko prolazi granice kako hoće. Probajte vi da pređete granicu nelegalno, probajte, nećete preći, vi nećete, neko drugi može. Zašto je to tako? Očigledno da je zavera na delu. I da neko zaista želi da ono što se naziva bela evropska rasa, da razvodnji i napravi u Evropi stanovništvo neke sive rase, gde se uporno bela rasa podstrekuje da ne rađa decu, a sa druge strane dovode se zdravi mladi muškarci oko 30 godina proseka, da, pa i niže, i ubacuju se upravo u zemlje sa sve manjim natalitetom. To sve zaista izgleda zlonamerno. To se u Francuskoj najbolje vidi. Nedavno se pojavila u medijima neka Nemica, ne mogu da joj se setim imena, na kraju krajeva suština je bitna, ne njeno ime,
koja istupa u javnosti govoreći ženama nemojte da rađate, nemojte da rađate. Znači, ta propaganda je došla dotle da se to otvoreno govori, otvoreno se žene podstrekuju, ne rađajte. Jer sa ovakvim objašnjenjem, svako rođeno dete predstavlja neke milione ugljen dioksida u atmosferi. Mislim, to naravno niko normalan neće prihvatiti za normalno. Međutim, da, ali sve je više nenormalno. Da, ali vremenom ta nenormalnost očigledno postaje prihvatljiva. Nekome postaje prihvatljivo. Nenormalno je normalno. I neko će naravno i poslušati. Pošto i najveća budala uvek možda nađe svoje sledbenike. Da. A posebno ukoliko je neka takva vrsta budale propuštena kroz medije. Masovne medije. Da. Znači ne ove male medije u kojima se još i može reći nekakva istina. Ne, nego kroz one masovne koji služe za zaglupljivanje. Kroz one masovne gde se puštaju serije Senke nad Balkanom. Ali gledajući, u čitavoj Evropi se diže narod protiv tih migranata. Prosto ne žele da ih prihvate i otvoreno iskazuju islamofobiju, da kažem, prema njima. Dok kod nas, apsolutno niko ne diže glas protiv toga. Osim pojedinih medija, gde se, i to onih alternativnih, gde se proturi poneka priča da je migrant napao nekoga, da je pretukao nekoga, a mi znamo da je to toga sve više i da se svakodnevno dešava. Zbog čega je to tako kod nas? Mislim, mi sve, bukvalno sve trpimo. Zašto? Odakle tolika trpeljivost kod nas? Vesna, jel postoji segment društva koji nije kontrolisan? Jel postoji? Mediji su najkontrolisaniji segment društva. Isto i politička sfera. Toliko je kontrolisano da sam ja ubeđen da se ni jedna jedina stvar u političkoj sferi ne prepušta slučaju. Znači, ko će doći na određeno mesto gde se nešto potpisuje, neću reći odlučuje, nego potpisuje. Pošto tvrdim da današnja srpska elita ne odlučuje ni o čemu. Da li mislite da je segment obrazovanja izvan kontrole? Da je prepušten nekakvom našem sopstvenom odlučivanju? Naravno da ne. Evo sada nedavno proturili su vest u medijima da će i srednja škola postati obavezna. Da, to sam videla. Znači, to će sada biti čuvaonice dece od onog najnižeg uzrasta, znači od predškolskog, koje takođe postaje obavezno do srednjoškolskog. Na kraju će nametnuti to čak i fakulteti da budu obavezni. Dobro, ako mi vidimo da nama Hrvati štampaju knjige, Hrvati i Nemci, onda šta dalje o tome pričati? Naravno. Naravno. Da, oni nama, znači, određuju udžbeničku istinu. Da. A istoriju pišu pobednici, jel? Pa, istoriju piše onaj ko kontroliše stvarnost. Bio to, zvao se pobednik ili ne. Ko je danas pobednik, ko nije pobednik. Mi imamo, opet kažem, ovde predstavnike svetskog prediktora koji odlučuju šta jeste istina, šta nije istina. Ko može tome da se suprotstavi? Ko? Narod, valjda. A šta je narod? Narod bez vođstva, kao što sam već u današnjoj našoj emisiji rekao, narod bez vođstva, to je jedna amorfna masa. Narod sam po sebi bez vođstva ne može da učini ništa. A vođstvo, to je nešto što je pod strogom kontrolom i nikako se neće pustiti da se otme s lanca. To je nemoguće. Jednostavno nemoguće. To je segment koji se nikad neće prepustiti odsustvu kontrole. Nikada. I zato ja kažem da se nalazimo u jednom čarovnom sokaku beznađa. Bez budućnosti. Ne, budućnost svakako postoji. Budućnost postoji čak i kod onoga koja je osuđena na smrt. Samo kakva budućnost? Pa to vas pita. Odgovorio sam vam na pitanje. Jako sam pesimističan. Ili sam pesimističan, ili sam samo optimista sa iskustvom. I da ne budemo baš toliko pesimistični ili realno optimistični, šta mislite, da li neko potpuno suprotstavljanje sistemu ili, kako da kažem, stvaranje države u državi ili sistema u sistemu, paralelnog sistema, ima nekog smisla i da li je uopšte moguće tako nešto? Smatram da nije moguće. Nažalost, smatram da nije moguće zbog toga što sve ono što je dopušteno, a to je recimo sloboda govora na internetu, sloboda govora u nekim medijima pisanim, ali jako malo, služi kao određeni oblik ventila
gde ono nezadovoljstvo koje bi i moglo da napravi određenu kritičnu masu, gubi se, jednostavno se, da kažem, isisava na neki način. Bilo kakvo drugo organizovanje koje bi moglo da ugrozi sistem koji je osmišljen i pripremljen, u startu će biti sprečen. Vidimo i sami da danas na delu postoji nešto što se zove delikt govora, to je verbalni delikt, ono što je postojalo za vreme komunizma, da se zbog izrečene reči može završiti u zatvoru ili neke konsekvence imati. Vrlo dobro znate da danas postoje neke stvari koje se ne smeju čak ni izgovoriti. De. Koje se sankcionišu. Šta mislite kada bi neko fizički pokušao da se suprotstavi sistemu, a ne samo verbalno? Da li bi to izazvalo određene ozbiljne fizičke reakcije? Naravno da bi. Sistem bi se branio fizičkom silom. Za sada on to ne mora da radi. Za sad ne mora. Setimo se recimo kako se Kraljevina Jugoslavija branila od komunističkog faktora. Branila se brutalnom silom. Hvatala, zatvarala, osuđivala agente strane sile. Ali komunisti su ipak pobedili. Komunisti su na kraju pobedili, da, međutim, komunisti su bili pod broj jedan spremni na sve, a drugo, oni su bili plaćeni od strane sile, jer su komunisti zapravo bili agenti kominterne i oni su bili debelo plaćeni. Za to postoje svjedočanstva, znači to nisu moje lične špekulacije. Oni su bili, da, ali bilo agenti i onih stranog idealista. Interesa. To su bili plaćeni idealisti. O tome svedoči, recimo, Milovan Đilas. Jednom kad su ga pitali, otvoreno je rekao, pitali su ga, on je bio kao neki navodni idealist, da li su oni bili plaćeni za svoje delovanje, pošto u Kraljevini Jugoslaviji komunista je bilo relativno malo, par hiljada ih je bilo, sve skupa. Ne govorimo o simpatizerima, nego o aktivnima. On rekao, da, bili smo plaćeni. Pa koliko ste bili plaćeni? On kaže, ja sam, on je bio običan agent. Bio plaćen otprilike koliko i general vojske Kraljevine Jugoslavije. Možete da zamislite. Kominterna nije štedela na njima. I znala je kome taj novac daje. Da su to fanatizovani sledbenici određene ideje, ali su oni isfanatizovani i novcem. Znači privilegijom da ne rade, a da se bave takvim nečim. Naravno, oni su stavljali tada glavu u torbu. Bilo je naravno tu idealizma, ali to je bio plaćen idealizam. Tako da danas očekivati tako nešto praktično je nemoguće. Praktično je nemoguće. Pitanje svih pitanja je pitanje vođstva. Ako bi se pojavilo vođstvo koje bi moglo da se suprotstavi sistemu, onda bi se moglo očekivati i da se, recimo, narodni gnev kanališe u određenom pravcu. Jer vođstvo je u suštini najbitnije i promene uvijek dolaze od ozgo, a ne od ozda. Profesor, je bila mi je čast i nadam se da ćemo se opet videti. Ja se nadam i moram da vam se izvinim za izlive svoga pesimizma.